Železnička stanica od jutros je deo istražnih radnji radi bržeg utvrđivanja činjenica koje su dovele do tragedije. Da li ima novih informacija? Prvo, najvažnije informacije, one koje svi čekamo, prema poslednjim informacijama koje smo dobili iz Kliničkog centra Vojvodine, stanje tri povređene osobe je nepromenjeno. Mi se i večeras nalazimo u neposrednoj blizini tragedije, gde se od jutros nalaze forenzičarski timovi i inspekcija koja utvrđuje sve okolnosti ove tragedije. U ovom trenutku možemo videti da su ponovo na terenu forenzika ljudi u belim kombinezonima, kao i da se ispituje taj lanac odgovornosti, ispituju se, vrše se neke merenja. Mi u ovom trenutku ne znamo tačno šta oni rade. Oglasila se Inženjerska komora Srbije da će pomoći, da će njihovi stručnici pomoći svim nadležnim organima koji trenutno utvrđuju lanac odgovornosti. Takođe, prema najnovijim informacijama, u policijsku upravu u Novom Sadu stigla je i Jelena Tanasković, VD direktorka infrastrukture železnice. Javno tužilaštvo u Novom Sadu izjavilo je da će biti ispitani i ljudi iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture Novog Sada. Njima se na odgovornost stavlja, prema navodima, da nisu dali odobrenje za sanaciju nastrešnice koja se obrušila. Međutim, oni su se već danas oglašavali u vezi sa tim i rekli da je upravo njihov uput bio revitalizacija ovog dela, ali da to nije u njihovoj nadležnosti, odnosno da u njihovoj nadležnosti nije tehnička dokumentacija za dobijanje građevinske dozvole, već samo konzervatorski radovi koji se tiču arhitekture. Ono što u ovom trenutku takođe možemo da vidimo iza mene jeste veliki broj građana koji se okuplja nedaleko odavde na drugoj strani preko puta ovih traka, koji su se skupili da zapale sveće za 14 nastradalih sugrađana. Kao što vidimo, oni su u ovom trenutku i blokirali ovu raskrsnicu ovde. Negde ovo mesto podseća i na mesto od juče, kada se veliki broj građana takođe sakupljao ovde u blizini železničke stanice kako bi dobio neke prve informacije da li se među nastradalima možda nalaze njihovi najmiliji. Oni su sve vreme strepeli, mnogi od njih su došli da pitaju kako mogu da pomognu i mnogi od njih su se uključili pre svega u akcije davanja krvi. Mnogo posla ovih dana ima Zavod za transfuziju krvi Vojvodine, koji je pozvao sve dobrovoljne davaoce da se uključe u akcije danas i juče, pa predlažem da čujemo izjave iz Zavoda i davaoca krvi. Izjave ćemo čuti u nekoj od narednih informativnih emisija. Ovoga trenutka ponovo bi se vratio na sliku koja se nalazi iza mene. Sve veći broj građana ovde se okuplja. Još uvek vlada neverica, strepnja i bez zastave su na pola koplja u Novom Sadu. Od danas proglašena su tri dana žalosti, a u žalosti je i čitava Srbija. U mnogim gradovima se takođe pale sveće i građani u drugim gradovima pokušavaju da pomognu na različite načine. Uglavnom su to akcije davanja krvi. Mi ćemo ostati u svakom slučaju ovde i saznajemo više informacije i o povređenima i o ovom skupu ovde za naredne informativne emisije. Toliko za ovo uključenje na železničkoj stanici u Novom Sadu.